nedavno je bilo državno prvenstvo u matematici, ti si osvojio prvo mesto. Jesu bili teški zadaci? Zadaci su bili teški, i kao i konkurencija. Takmičenje je bilo između 450 učenika iz cele Srbije. Svi takmičari su bili kvalitetni, pošto su pre toga morali da pređu tri nivoa. Školsko takmičenje, opštinsko takmičenje i okružno takmičenje. I tu se napravila selekcija i 450 najboljih se plasiralo na državno takmičenje koje se održalo u Kraljevu. Koliko je bilo zadataka? Pet zadataka, to je, uvek bude na svim takmičenjima pet zadataka. To je neki standard. Kaže mi, ko te je pripremao za ovo takmičenje? Pa, pripremao sam se sa profesoricom iz matematike, Ljiljanom Bradović-Mićić. U kući sam se pripremao, a profesorica mi je na sekcijama objašnjavala neke pojmove koje mi nisu bili jasni. Sem matematike, ti se takmičiš još iz? Pa, takmičim se još iz fizike. Prošle godine sam osvojio prvu nagradu na državnom takmičenju iz fizike. Ove godine tek treba da učestvujem na državnom takmičenju. Ti si jako uspešan mladi matematičar i fizičar. Hoće li to imati veze sa tvojim budućim zanimanjem? Možda da li si već razmišljao o tome šta bi upisao koji fakultet? Pa sigurno da će imati veze sa mojim zanimanjem. Još nisam siguran šta će upisati, ali definitivno će biti u vezi sa matematikom i fizikom. Pored toga što se baviš matematikom i fizikom, dodatno, znači van škole, ti se baviš i sportom. Koji? Jeste. Bavim se kickboksom, treniram u Novom Sadu, u klubu Vojvodina. Trenutno sam balkanski i evropski prvak. Kako to sve postižeš? Pa, postižem, potrebna je volja i dobra organizacija. Reci mi, trening je, pretpostavljam da ideš u Novi Sad na trening. Jeste, sopstvenim prevozom idem dva puta nedeljno u Novi Sad, a ostale treninge odradim kući. Znači, za taj tvoj uspeh su zaslužni svakako tvoji roditelji. I moji roditelji, i ja, i treneri. Svi su pomalo zaslužni. Kaže mi, kako izgleda to evropsko takmičenje? Ko je na kraju krajeva platio, recimo, tvoj odlazak na takmičenje? Pa, platio je Kickbox Savez Srbije. Takmičenje se održalo u Španiji, u San Sebastianu. Bilo je oko 1500 takmičara na prvenstvu. Ja sam osvojio zlatnu medalju u konkurenciji do 63,5 kg mlađih juniora. Je li bilo još takmičara iz Srbije? Jeste, reprezentacija je činila od 20 takmičara, na 20 najboljih takmičara iz Srbije. Da li još neko postigao sličan rezultat? Jeste, nisam sa siguran, mislim da je bilo 7 zlatnih medalja. Sve te nagrade koje osvajaš i na polju nauke, na polju sporta, šta ti znače? Pa, znače mi, veoma mi znače, volim da se takmičim i da osvajam najviše priznanja. Voliš da pobeđuješ? Volim da pobeđujem, da.